Ovo je Nikolina Suvajđić, nova nastavnica u Kikinskoj muzičkoj školi. Zahvaljujući njoj, nove generacije polaznika imaju mogućnost da izaberu saksofon i osete svu slobodu koju ovaj instrument donosi, izraze sve nijanse svog raspoloženja i pomere granice na našoj muzičkoj sceni. Od septembra ću se vratiti u svoju osnovnu muzičku školu, dakle zapravo i cijelo ovo putovanje krenulo. I samo što sada neću biti u ulozi đaka, nego u ulozi nastavnika i mnogo mi je drago što eto sam se vratila u svoj grad, pošto sam jeli iz Kikinde, gde me je posle osnovne muzičke škole put naveo na Zrenjanin, pa zatim na Novi Sad. Tu je prošlo je dosta godina, pa sam se evo sad kažem vratila u Kikindu. I mnogo mi je drago što imam zapravo priliku da deci prenesem ljubav prvenstveno prema muzici, a zatim i da zavole konkretno ovaj instrument koji sam ja toliko zavolela i mnogo mi je drago što je to moj poziv do kraja života. Kad si se ti upoznala sa ovim instrumentom, kad si se odlučila za njega i koliko je bilo teško savladati, odnosno šta su to bile prepreke i izazovi? Zapravo, nekako moja priča je baš onako zanimljiva i sa neke strane zaista je sve išlo veoma spontano. Ja sam ovde u Kikinde završila nižu muzičku školu, ali odsek klavir. Zatim je sadašnja direktorica, moja zapravo nastavnica, bez koje ja zapravo ne bih ni upisala srednju muzičku školu. Zajedno smo se pripremali za prijemni ispit i ja sam se tada odlučila da upišem teoretski smer. Dakle, to je u tom trenutku bila zapravo moja želja i tačnije znala sam da ću ostati definitivno u ovim vodama, ali ni na koji način nisam ni sanjala da će to zapravo na kraju biti saksofon, nego sam mislila da ću se baviti eto muzičkom pedagogijom i zapravo teorijom. Međutim, kada sam upisala muzičku školu u Zrenjaninu, Josif Marinković, sasvim slučajno mi je palo na pamet da bih možda mogla da naučim, pored klavira, da sviram još neki instrument, ali iz hobija, i da zapravo za te 4 godine, koliko traje srednja muzička škola, da još neki instrument pored sviram, pa čisto da ja to naučim neke osnove, kada sam već tamo, što da ne. Prvenstveno je to, to jest moja želja je bila da bude flauta, ali nekako otac me je, pošto od malena u porodici mogu da kažem da slušamo kvalitetnu muziku i nekako uvek je naginjao ka tome kada ide neki solo saksofona, slušaj ovo, baš je dobro, i nekako mi je ostalo, kako da kažem, nekako urezano u mozgu da bi možda mogao to da bude saksofon, tako da jako nekako, kako kažem, čudno, ali na kraju je ipak to bio saksofon, a ne flauta, i kažem, to je krenulo iz hobija, međutim, meni se posle godinu dana zaista svidela priroda ovog instrumenta i šta je ono što klasična muzika pruža i šta je ono što ja mogu da zapravo proizvedem na ovom instrumentu, tako da sam ja marljivo radila i završila sam taj teoretski smer. Radila sam, naravno, pošto sam kasno krenula da sviram saksofon, morala sam mnogo više da radim nego moji vršnjaci tada, jel? I nakon toga sam upisala Novosadsku akademiju, gde mi je mnogo pomogao moj profesor Bumford Gabor. Sigurna sam da ga mnogi znaju, jer je zaista poznat u našoj državi, svirao je sa Đokom Balaševićem i sada će biti tu za 3 dana kod nas. Tako da, zaista nekako su se, sve se nekako lepo posložilo i mnogo mi je drago što je na kraju tako ispalo. Za zvuk saksofona kažu da je most između reči i osjećanja, odraz je umetnikove duše, odsviran bez stida ili ograničenja, i svakako verujemo da će u Kikindi naći buduće poklonike. Tako su mene učili da je najbitnije u osnovnoj muzičkoj školi da nekako nastavnik nauči dete da zavoli muziku. To je ono što ja želim i što ću se potruditi zaista da pružim svakom detetu. Ovaj instrument je za ljude, pogotovo kod nas u Kikindi, verujem da je dosta stran i možda iz tog razloga je, kako bih rekla, ne odbojan, ali
nešto što je u potpunosti novo i svakako sam svesna da je potrebno vreme da ovaj instrument kod nas u Kikindi zaživi. Tako da verujem da, mislim, ne mogu da kažem da svako ko bude upisao ovaj instrument neće se pokajati. Svako ko bude upisao bilo koji instrument neće se pokajati. Svako ko se odluči da barem sat, dva vremena svog života dnevno posveti muzici, sigurno će mu život biti mnogo lepši. Ali ja svakako pozivam svoje drugare, mališane, da dođu i da se zajedno prvenstveno družimo, sviramo, učimo nešto novo, pripremamo kompozicije i sviramo na raznim koncertima, nastupima. Ja sam sigurna da se neće pokajati jer vrata naše škole su im naravno otvorena širom. Nikolinu ćemo u narednom periodu češće viđati u javnosti, jer sa koleginicom planira da oformi duet koji će promovisati klasičnu muziku upravo na saksofonu i klaviru. U junskom upisnom roku muzičku školu uspešno je upisalo 79 đaka. Za one koji i dalje razmišljaju, nova prilika je upis od 21. do 23. avgusta. Mesta još ima na klaviru, harmonici, odnosno instrumenti sa dirkama dolaze u obzir i duvački instrumenti. I solo pevanje, naravno, tu pozivam i srednjoškolce, pogotovo što solo pevanje možemo upisati sa 13 i više godina. Nažalost, instrumenti sa žicama su popunjeni. Osnovno muzičko obrazovanje u Kikindi u ovom trenutku pohađa 318 đaka. Uspesi su evidentni na svakom koraku i o tome svedoče brojna dostignuća naših mladih sugrađana. Škola ima čime i sa kime da se ponosi. S obzirom da smo eto sada dobili jedan nov odsek, to je saksofon, izuzetno mi je drago što se naši đaci vraćaju, završavaju fakultete, ja ih pozivam i ponovo kažem, nije sve u belom svetu, ima nešto i u Kikindi i ovde kod nas. Dobili smo ove godine, odnosno poslali smo zahtev za verifikaciju ustanove i za otvaranje novog odseka februara meseca i dobili smo saglasnost pokrajinskog sekretarijata, tako da, eto, plivamo u te vode. 2015. školske 2015. i 16. Otvorili smo odsek solo pevanja i, eto, sada ja ovo zaista smatram velikim uspehom što smo za ovu školsku godinu dobili odobrenje da počnemo sa radom, odnosno da se otvori odsek saksofona. Informacije o upisu dostupne su u samoj školi. Posvećenost muzičkom obrazovanju razvija disciplinu i upornost, što su veštine korisne ne samo u muzici, već i u životu uopšte. To je svakako još jedan razlog zašto treba dobro razmisliti o upisu u osnovnu muzičku školu. Na festival pod okriljem CIOFA u rumunskom mestu Vaslui stiže se isključivo preporukom ili na poziv. Svoj prostor je ove godine na tom festivalu imalo Akademsko društvo za negovanje muzike gusle, predstavljajući Srbiju. I predstavili su se kako dolikuje, a nagrađeni su ovacijama publike. Moram reći da smo sa ponosom predstavljali i Srbiju i grad Kikindu i gusle. I naša deca, svoje porodice takođe. Pored nas su na festivalu učestvovali još devet država, naravno domaćini Rumunija, Južna Koreja, Severni Kipar, Grčka, Turska, Kolumbija i Meksiko. Izuzetno bogato iskustvo. Ja volim da kažem, u stvari ovo je onaj festival koji ga kažem old school. Takvih festivala već 30 godina unazad nema ili se jako retko nailazi na njih. Mahom su u poslednjih 15 godina to sve neki turistički festivali gde deca plaćaju participacije ili se ide na neko more, na neko letovanje pa se usput nešto i odigra, ali ovo je baš onaj stari tip festivala gde se zemlje učesnice druže između sebe, gde se svakog dana rade izvanredne radionice, što muzičke, što igračke, gde se razmenjuju iskustva, gde mi učimo recimo južnokorejske igre, oni uče igre iz Srbije i tako dalje. Interaktivan festival što se tiče publike, znači nastupali smo i na trgovima gde smo učili publiku o rumunsku nekim našim tradicionalnim igrama i plesovima.
Na renomiranom festivalu blizu granice sa Moldavijom nastupilo je 30-ak mladih Kikinđana, izvođača folklornog ansambla i narodnog orkestra. Najpre ovo značajno iskustvo, ali i prilika da se susretnu sa kulturama svih strana sveta. Mogu da kažem u ime celog ansambla, ali u svoje lično ime, da smo na tom festivalu stekli mnoga značajna iskustva, da smo se upoznali sa tradicijom i kulturom svih zemalja koje su bile učesnice, ali da smo mi vrlo rado i sa zadovoljstvom predstavili našu zemlju i same gusle i da će ovaj festival nam ostati dugo, dugo u jednom lepom sećanju upravo zbog divnoj publici koja nas je podržavala tokom naših nastupa i prijateljstava koje smo stekli. Nastupali smo jedno veče, jedan duži koncert koji je trajao 45 minuta i bio jedan kraći i nastupe koje smo držali, to jest male radionice koje smo držali po samom gradu i trgu. Predstavili smo se sa igrama iz Pomorišja, predstavili smo se naravno sa našim Banatom, igrama iz Vranjskog polja i Leskovca. Predstavili smo se i sa dve solo pesme, jednom rumunskom koju je otpevala Tamara Zvekić i Nikolina Vasiljević koja je otpevala jednu našu pesmu Lešo pile. Prvo su bile pozitivne reakcije samih gledalaca i publike, pogotovo na Tamarinu pesmu koja je otpevana na rumunskom. Nakon nastupa stigao je novi poziv, što pokazuje da je kvalitet gusala izuzetan, jer samo retki imaju priliku da nastupaju na festivalu koji potpisuje krovna organizacija za međunarodne festivale u svetu. Sve se gledalo na tom festivalu, znači ne samo ono što je na sceni i ozbiljnost i pristup samom festivalu, mislim to svaki nastup je prenosila i nacionalna televizija i vama ako kažu sada 5 minuta, taj nastup mora da bude 5 minuta, ako on kaže 8, on mora da bude 8, znači ne može da bude 10, da se mi sad tu iskačemo iz tog šablona. Grupa je bila izvanredno ocenjena van scene kao kompaktna grupa koja nije pravila nikakve probleme, hvala Bogu, već godinama je tako što se tiče naših ansambala gde god da odu. I ovo je bilo 8. izdanje festivala. Festival se inače održava svake 2 godine i generalno smo dobili neki poziv od direktora festivala koji je bio oduševljen takođe grupom da učestvujemo na tom jubilarnom 10. izdanju festivala za 4 godine. Imponuje biti tamo na tom festivalu, ja vam kažem, prošao sam za 30 godina koliko se bavim ovim poslom, mnoge festivale, mnoge zemlje, mnoge države, ovo je festival na svetskom nivou. U velelepnom zdanju amfiteatra, pred više hiljada gledalaca svake večeri, ansambl gusala, publika je pozdravljala na nogama, tražeći bis. Dobro pripremljene koreografije, instrumentalne numere, vokalni i instrumentalni solisti kao i lepote i bogatstvo narodne nošnje ostavili su izuzetan utisak na učesnike, publiku i organizatore. U jednoj od najlepših oblasti Italije, Toskani, na festivalu Blue Diamond Sky predstavile su se kikinske melizmice pojevom, pesmom i nošnjama, ponosno okoračajući uz našu zastavu. Festival nije takmičarskog karaktera, ali da jeste bio, žiri ne bi imao lak zadatak da izabere najbolje u izobilju bogatih nošnji, raskošnih glasova, uvežbanih koraka. Svoje umeće predstavile su i melizmice. Ženska pevačka grupa Melizmi se odazvala pozivu organizatora festivala Blue Diamonds Festival ovde u Toskani u Italiji i zaista možemo se zahvalimo našem gradu i čelnicima na tome što smo upravo sada ovde. Ženska pevačka grupa Melizmi, grupa kulturnog centra Kikinde, predstavila se našom nošnjom iz Banata i uopšte iz centralne Srbije i sa ponosom mogu da kažem da smo našu državu i naš grad predstavili u pravom svetu. Na festivalu su se predstavile preko 20 grupa iz raznih država kao što je Mađarska, Italija, Poljska, Makedonija, Bugarska, Turska i zaista mogu da kažem da
smo ostvarili jako dobre kontakte i u stvari cilj našeg dolaska ovde, kako da predstavimo našu zemlju, tako i da pozovemo sve te ljude da dođu u našu državu, u naš grad, naročito za našu veliku manifestaciju i vide šta je to što mi nudimo i kakve lepote mogu da vide to nas. U mesto Montekatirne i Terme iznenađujuće je velik broj srpskih turista. I baš kao što treba da bude kad se sretnete sa nekim svojim daleko, tako su izgledali i susreti sa njima. Činjenica je da smo jedini iz Srbije ovde i mogu da kažem i da se pohvalim da jako puno turista nam prišlo i čestitalo na tome što smo se ovde, što su se oni zatekli i prisustvovali ovako lepoj manifestaciji. Festival je dokazao da ljubitelji folklora među sobom nemaju granica i da ne postoje barijere poput jezika različitosti. Ovde se ceni prvenstveno usađena ljubav prema muzici, igri, stvaranju novih prijateljstava. Mladi sastav rokera kreirao je svoju prvu pesmu i spot sa ciljem da očuva rock pravac u svetu muzike. Četvoro talentovanih izvođača prenelo je plamene na svoju i mlađe generacije, a kod starijih su svakako izmamili simpatije i pohvale. Pesmu smo krenuli snimati tako što smo došli do jedne ideje, do figure, do rifa, kako mi to zovemo. I tako smo lepo krenuli zajedno sa producentom, formirali refren, strofe, solo, bridge i tako dalje. Snimali smo u Teri, tamo negde kod železničke stanice, u nekom hangaru, na bazenu. Naš band postoji od 2022. februara meseca. Vreme kuca za nas, nismo stali, nećemo nikad, pričamo sagi. Grupu čini se dječaka i jedna devojčica odlučni u tome da prenesu talas roka na ostatak sveta. Kada smo formirali band, gledali smo šta bi bilo najslušanije, šta bi nam odgovaralo i šta bi nam otprilike bilo najlakše za početak. I krenuli smo na početku od eksiju muzike. I vremenom smo prešli na eksiju i rock i sada sviramo domaće. Nismo sigurni da li ćemo svirati strano, ali domaća muzika nam je sada prioritet. Poruka pesme nam je bila da kroz zabavu i kroz, pored toga što smo u našoj generaciji, što se zabavljamo, što imamo određene naše obaveze, da nam je glavna misija da usmerimo kvalitetnu muziku ka našim vršnjacima. Znači, taj plamen da prenesemo, kao što su te rock legende nama prenale taj njihov plamen, tako mi dalje, da. Najveća podrška, definitivno naši roditelji, koji su tu sa nama bili od početka. Za dalje planove još nemamo 100% dogovor. Imamo ponude za nove pesme, ali još uvek se nismo odlučili. Ali verujem da kada završimo sada sve ove dogovorene nastupe, da ćemo vidjeti kud će nas put odvesti. Da je ljubav prema muzici dobar put do uspeha, pokazuje ova fantastična četvorka. Pričamo sagi, kvalitetne muzike, samo me pustite. Na platovu ispred kulturnog centra održan je performans slikanje vezanih očiju u izvođenju umjetničkog para iz Berlina. Par je po prvi put imao priliku da nastupa u Kikindi. Slikanjem sa povezom na očima uz muziku preneli su svoj talenat i osjećaje na platno. Prvi nastup u Srbiji imali u Novom Bečeju i onda je Tanja nas zapravo otkrila kroz Novi Bečej i pozvala nas da dođemo u Kikindu. Tako da smo sad zapravo prvi put i u Kikindi. Bavimo se slikarstvom i on i ja, ali performans je naš novi zajednički put koji smo počeli otprilike pre mjesec dana u Nemačkoj. Učestvovali smo na jednom umetničkom festivalu u Švebiškem Mundu, u gradu u kojem ja živim.
i naišli na jedno veliko oduševljenje publike i rekli to ćemo da radimo, moramo da ponovimo i dalje. Muziku do sada nismo birali, znači imali smo uglavnom muziku, živu muziku, muzičare koji su nas pratili, sa kojima nismo imali nikakav dogovor, znači šta, kako će da sviraju, šta će da sviraju. E sad večeras će da bude malo drugačije, znači mi smo napravili jednu muzičku listu i koristit ćemo muziku koju zapravo jako volimo, jedno i drugo, prvi put. Koristimo akrilne boje večeras, a sa slikom, šta će da bude sa slikom, to prepuštamo vama, Kikinđanima. To ćete vi da odlučite, sliku ne možemo da nosimo, svakako, tako da ostaje ovde. Ovaj zanimljiv koncept nemačkih umetnika naišao je na veliko oduševljenje jer se u specijalnom ambijentu uz boje i posebnu muziku mogla osjetiti prijatna atmosfera. Also, für mich, weil ich so male, also ich brauche, ich kann die Augen sozusagen, während ich die Augen nicht verbunden habe, auch außer Acht lassen. Znači, kaže, za mene ne postoji razlika da li slikam povezanih očiju ili slikam, jel, sa nepovezanim očima, obzirom da ja svakako pokušavam prilikom tog mog procesa da da napustim čulo vida. Ich denke aber für die meisten Leute ist es ja eher so, dass die Leute sehr immer schauen, ist es jetzt harmonisch oder also der Sinn des Sehens ist eben für viele sehr wichtig, um das Bild irgendwie zu malen überhaupt. U poređenju sa drugima za koje smatra da je za većinu koji slikaju čulo vida najvažnije kada se radi o bojama, kompoziciji, uopšte ono o tome kada je slika završena, koliko još da slikam. Eto. Und wir malen eben automatisch, das heißt, das macht der Körper und wir brauchen unseren Sehsinn nicht. Da. U ovom slučaju slikamo znači automatski, nije nam potrebno čulo vida, već slikamo po osjećaju. Znači prepuštamo se potpuno drugim osjećajima. Aha, wie ist das für dich jetzt in Serbien? Du bist jetzt zum ersten Mal hier. Sehr gastfreundlich. Sehr, was ist wir immer sehr liebe Menschen, unglaublich freundlich, gastfreundlich. Ljubazni ljudi, gostoprimljivi. Ljudi koji hoće da pomognu, spremni da pomognu. Warm, einfach alle warmherzig. Toplog srca, tople duše. Postoji neka veza sa Kikindom. Ja sam u Novom Bečeju bila jedan od osnivača umetničke trupe, pozorišne trupe Pad, tako da smo gostovali u Kikindi, u Novom Bečeju i ne znam, po Vojvodini. Inače sam rođena Vojvođanka i ako me neko pita odakle si, ja kažem iz Vojvodine, obzirom da imam veze i sa Novim Bečejem, i sa Novim Sadom, i sa Vrbasom, i sa, da kažem, sa Vojvodinom. Banat, Bačka, Srem, to smo. Cilj performansa je da podstakne kod gledalaca slobodu izražavanja da svoje misli prenesu na platno, kao što je ovaj talentovani dvojac vođen isključivo emocijama kroz muziku. Kulturno-umetničko društvo Edšeg okupilo se u dvorištu Kurije kako bi održali nastup ljubiteljima kuda. Zbog nepovoljnih vremenskih uslova nastup je održan u prostorijama kulturno-umetničkog društva, ali nisu bili sprečeni da upotpune kikinsko leto pesmom i igrom. Kulturno-umetničko društvo Edšeg u okviru kikinskog leta je dobio prostor da danas u Kuriji predstavi sa čime se mi bavimo ovde u ovom udruženju i kako ste i rekli, koncert je prebačen zbog vremenskih uslova u kulturno-umetničko društvo Edšeg i sad će se odigrati na našu binu. Večeras će se predstaviti folklorna grupa, ženski hor, onda ćemo čuti recitaciju iz glumačke grupe, odnosno čućemo i recitaciju od mlađih glumaca. Do novembra ćemo imati jednu smotru za male kratke predstave priče. To će biti treći put ove godine održano. Posjećamo se Janošu Tot, našem reditelju iz udruženja, odnosno imat ćemo i festival mladih zvezda koji će već biti osmi put održano ove godine. U narednom periodu očekuju se mnogobreni nastupi. Među njima 9. septembra održat će se Međunarodni susret horova u prostorijama kulturno-umetničkog društva. Edšeg je osnovan 1956. godine, a danas broji oko 150 članova. Mi
Ivanović je student Akademije umetnosti u Novom Sadu, a svoj put umetnosti pronašla je u odseku grafika u klasi Zorana Todovića. Ovo je prva samostalna izložba talentovane umetnice i neizmjerno je zahvalna svima koji su u njoj prepoznali umetnika i podržali je na tom putu. Inspiraciju za slike nalazim u vizualizaciji narodnih priča, religije, religijoznoj ekstazi. Ovo je prva samostalna izložba, pre svega bih htjela da zahvalim kulturnom centru što su mi dali priliku da izlažem svoje radove široj publici i naravno da zahvalim Miri Kojic što mi je od početka razvoja svoje strasti u polju umetnosti i ulasku u profesionalno okruženje davala smjernice i stručne i visoko cijenjene savjete. Ovo je tehnika ugnjena na papiru, štampe radova linoreza, suve igle i rezervaša i pastel na papiru. Umjetnica stvara portrete rađene po živom modelu, najčešće u prirodnoj veličini. Mina najveća podrška je majka koja je od ranog djetinjstva upoznala sa poezijom i prozom, pa je jedna od inspiracija Mije Ivanović priča, ali se ona, kako kaže, više vezuje za tradiciju naše zemlje.